Добрый вечер. Мой народ. Добрый вечер, Херцеговино. Добрый вечер, Требиње. Херцеговина е света, земля, светиња наша. Не дамо је никоме. Мир на Прагоју. Они који мисле да ће продати Херцеговину за милостињу, морају бити свјесни да ће добити карту у једном правцу. Pravac, laktaši, prodane duše, nećemo da trpimo. Onaj ko hoće da radi za Hercegovinu, onaj ko hoće da se bavi političkim životom, mora da radi za Hercegovinu, a ne protiv nje, a ne da je prodaje. Elektroprivreda je vaša, nećemo je dati, a pokušavaju da je prodaju, pokušavaju da je unište. Dolaze dani kada ćemo tražiti odgovornost, ostavke, sva dobra koja pripadaju Hercegovini su narodna dobra hercegovačkog naroda. Nećemo da živimo, nećemo da živimo od milostinje, nećemo da živimo, znamo da radimo, dokazali smo da znamo. Ostajemo ovdje sa vama da gradimo Hercegovinu. Nema stajanja, ali kao što sam rekao, u kriminalizovanoj državi, korumpiranoj, koje otima hljeb narodu, koju otima sve ono dobro koje pripada narodu, žele da otmu, neće ovoga puta. Ja im garantujem, čekaj. Pokušaju li, čekaj narodni ustanak Hercegovine. Svako nek radi svoj posao. Policija mora odgovoriti. Ona mora štititi vas, a ne režim. Oni moraju biti na vašoj strani. Oni moraju vršiti kontrolu zloupotreba koje traju decenijama, ne samo danas. Nema više krađe, nema više otimačine, nema više. Narod Hercegovine uzima stvari u svoje ruke. Od ponedeljka krećemo da radimo, da stvaramo nove vrijednosti, da vraćamo mladost. Pod miliciju pozovi da čuva red sutra. Policija je već obaviještena da mora da čuva red. Oni štite narod, a ne režim. I da spriječe krađu. Postoje sistemi kako ćemo spriječiti krađe. Sutra veče dokaže li se da ste pokradeni, ovdje je zbor. I nećemo stati dok ne ostvarimo građanska prava hercegovačkom narodu. Nećemo stati, proterat ćemo ih. Stajanja nema. Neka se opamete jednom.
neka se opamete za sva vremena, Hercegovina je sveta zemlja, nije na prodaju. Ni Hercegovina, ni narod Hercegovine. Živeli!